bez ustručavanja. Dobro večer. Moje ime je Maja Bekčić-Petrović, a večeras razgovaram s jednim zanimljivim gostom. On odlično govori srpski, ali uopšte nije Srbin. Iako je godinama bio tu u regionu i odlično nas poznaje, zato odlično govori jezik, čak negde od početka 80-ih. Međutim, njegov maternji jezik je španski, zato što je čovek sa Kube. I to ne bilo koji čovek, nego njegova ekscelencija, ambasador Kube u Srbiji. Dobro večer i dobrodošli. Dobro. Recite mi, došli ste, a danas ste ambasador Kube u Srbiji. A prvi put ste bili u regionu 50-ih godina. 80-ih godina. Tada ste došli u Sarajevo na postdiplomski, koliko sam shvatila. Pričajte mi kako je, otkud to, kako vam je izgledala tada Jugoslavija? U to vreme, Socijalistička federativna republika Jugoslavija. Bilo je sjajno. Ja sam bio u Sarajevu, u Sunskom domu. Došao sam u Sarajevo na specializaciju jezika. Ja sam tamo učio 4 godine. U Havani bilo je 2 lektora. I bilo mi je vrlo interesantno. Onda su mi dali stipendiju da tamo da budem godinu dana u Sarajevu. Bilo je odlično, nas je bilo i raznih krajeva i bili smo zajedno sa Jugoslovenima u ono vreme. Mi smo se družili vrlo dobro. Ne sećam se da je bilo nekih podela, jesi ti musliman ili nešto drugo, nego svi smo bili isti, družili smo se, pevali smo, imali smo zabave. Da, i to često, šta ja znam, izleti na Brelovozne ili na Vaščaršiju, bilo je odlično. A uveče vi ste išli u Slogu, ili Sloga bilo u to vreme? To bio je klub poznati, pa sam se pitala, pošto ste bili mladi. Ne, mi smo se, moja grupa se posetila često neki kafić. Bilo je dosta kafića u Sarajevu. Da, tamo je prvo bilo puno kafića. Lepih kafića. Sećam se da je bio neko Zvono, tako se zvao. Možda više ne postoji, to je bilo davno. I tamo smo se skupili, tamo su svirali jazz. Boga mi, bilo je lepo. A recite mi, ili vam se činilo tada, ili jeste osjećali na bilo koji način, ili vam izgledala tada Jugoslavija kao uspešna priča ili kao neko mesto u kojem može da se zakuva, kao što se desilo? Ne, ja, pravo da vam kažem, ja to nisam očekivao, nisam, niko nije mislio na to, nego bili smo mladi svi i puni entuzijazma, možda. Da, i to nije se videlo da će biti rata ili nešto tako, to je... Niko nije to spomenuo nikad i nije bilo ni razlika. Svaki živeo svoj život i nije bilo problema. Bilo je odlično i lepo. A recite mi, skoro 4 decenije kasnije, vi ste naravno bili u regionu, među vremenom to ćemo da pričamo još, a ako biste napravili presek tad, 80. i danas, šta se desilo s ovom zemljom? Što možete ukratko da kažete ako bi vas neko pitao? Evo, bili ste 82. i sad ste, ne znam, 2012. recimo bili. Kakva je razlika? Šta se desilo? Da li smo otišli u potpuno suprotnom pravcu? Šta se desilo s ovim zemljama? Kako vi to kratko možete da objasnite sa stanovišta nekoga koja je s Kube, koja je zemlja drugačijeg sistema od ovih zapadnih koji nam obično govore što misle? U ono vreme je bilo lepo. I baš mi se dopalo. I kao što sam rekao, niko nije očekivao da će se to desiti. A sad je sve drugačije. Nije lako, mislim, to je bila samo jedna zemlja. A sad su, ne znam koliko, ja pokrivam Crnu Goru. Da, da, to sam... I to mi je čudno kad sam čuo da... da je Crna Gora bila druga zemlja, jer to je bio, to su bili događaji u vremenu, jel? I meni je bilo žao. Ono doba je bilo divno, po mojom mišljenju. Jes, svi sa nostalgijom pamte ta vremena. Pa da, pa da. Mislim, ljudi koji su dolazili, ljudi koji su odavljali uglavnom. Da, da, da. I ali eto, život je, onda šta da radimo, tako se desilo.
Tada se vaš predsjednik Fidel Castro, vaš dugogodišnji, više decenijski predsjednik Fidel Castro, družio sa našim predsjednikom tadašnjim, Josipom Brozom Titom. Vi se danas družite sa Josipom Brozom Joškom, unukom Josipa Broza Tita, je li to tačno? U okviru raznih delegacija u kojih... Da, Joška je moj prijatelj. Odavno? Od ranije se znate? No, ne, mi se znamo kad sam došao. Aha. Sad. Da li, koliko Kubanci pamte Tita? Kako pamtite Tita? Je li se još uvijek pamti Tita u kod? Pa da, ja pogotovo moja generacija. Pogotovo moja generacija, ljudi koji smo imali, koji imaju moje godine i koji su se bavili tim pitanjima, on je prisutan i kao veliki čovjek, kao velikanac u stvari. I čovjek koji je radio mnogo za Jugoslaviju. I to kod nas se zna, mislim, to je jasno. To on nije, nikoga nije zaboravio. Kako je došlo do toga da uopšte dođete, da uopšte učite srpsko-hrvatski? Vi ste zapravo učili srpsko-hrvatski, hrvatsko-srpski u to vreme, tako se zvalo. Pa znači šta, ja sam imao 15 godina kad sam počeo da učim srpski. I bilo mi je interesantno jer u mojoj školi gde sam ja to učio, bilo je više jezika, najviše engleski, francuski, nemački, ruski. Ali nisam htio ja nešto ovako, htio sam nešto interesantnije. Nešto posebno. Posebno, nešto posebno, tako je. I onda sam čuo za srpski jezik, ja sam o tome čitao ranije u Jugoslaviji i tako dalje, onda sam se interesirao i eto, odlučio sam se, to ponekad u životu čovjek odlučuje za život i onda to što se meni desilo i Boga mi ispalo je dobro. A neko da odlučuje, ni ne zna da odlučuje za život. Ne zna da donosi životnu odluku. I pogotovo kad je čovjek mlad. Pogotovo kad je čovjek mlad. I onda ne zna šta će da radi, ne zna šta, mislim, nema pojma. Ali neko dobro ispadne. Pa da, i ispalo je odlično. Najbolje što se meni moglo desiti. Možda kad bih ja studirao medicinu ili nešto drugo, možda je, sigurno je život bi bio drugačiji, ali to sam odlučio i meni se čini da sam dobro uradio. Vi ste novinar i diplomata i sve je to tako nekako išlo. Da, jer kad sam u tim godinama sam upisao na univerzitetu novinarstvo, to je dosta trajalo jer nisam morao sam da radim. Ja sam to, bio sam već u ministarstvu i istovremeno sam studirao i onda morao sam da sve radim ukupno, da završio sam na novinarstvu i eto, i onda sam i radio kao diplomata i tako. Pošto već pominjete studiranje, moram sad da se vratim na jednu današnju temu, u stvari to je tema koja traje već decenijima. Kuba je, kad je reč o obrazovanju, rekla bih, prva na svetu. Kod vas je 100% pismenih. Znači, 100% kubanskog stanovništva je pismeno. Mene je fascinirao taj podatak. Vi ste imali tu reformu... To je zemlja trećeg sveta. Tako. Recite mi, ili imate još nekada, dajte nam podatke, fascinirajte nas. Ja sam čitala, ali ja bih voljela vi da predočite. Pa znači šta, sad na pamet ne bih mogao da kažem, ali mogu da vam kažem da je prvo, ispred svega, da je obrazovanje na Kubi besplatno. I uključujući i fakultet. Tako da čovjek može da studira što god hoće, ukoliko je pametan, ukoliko uči, ukoliko se trudi. Može da bude lekar ili bilo što da hoće, ukoliko ima dobre ocene, naravno, to nije sa svakoga, nego najbolji studiraju što svi vole, recimo, medicinu ili pada. Ali opet je besplatno. Naprimjer, ljudi koji su lekari, naprimjer, mogu da bude, da operišu i bilo. I što lekari rade i obrazovanje ne mora ništa da plaća. Sve organizovano. To je čudo. Da, također imate, ne samo to, nego kad je reč o školskoj opremi i takvim stvarima. Vi između ostalog od državnih kanala na televiziji imate dva obrazovna kanala.
I koliko shvatam, imate kao internet mrežu lokalnu, mislim lokalnu u smislu kubansku, na koju ljudi takođe, koja je enciklopedija, koja je kao neka Wikipedia koju koriste drugde sam usavršenija. Mi imamo 5-6 kanala, jedan je opširan, drugi je za sport, ljudi vole sport. Kako ste to rekli za sport? Naravno. Naravno. Pa treći za muziku, četvrti, peti za obrazovanje, to su dosta opširni i onda ima 6-7 za Karibe. Za Karibik region. Dobro. I meni se čini da je kubanska televizija vrlo dobra. Nema toliko kanala i meni se čini da ne treba, jer kad ima više kanala, svašta ima. A ništa nema. I ništa nema. Verujte mi, u stvari znate. Ponekad se dešava da za vreme vikenda tražimo nešto da gledamo, a ne možemo. Ne možemo da nađemo nešto interesantno. Kad bi bili manje... A priznajte da radnim danima gledate zato što imate serije koje gledate. I onda znate tačno termine i onda možete da nađete. Jeste, jeste. Mada ja... Možda tako svi rekli. Mada ja lično ne volim serije, jer to zahteva vreme i onda... I ponekad... Ne volim. Ja više volim da pročitam ili da nešto drugo da radim. Zaključili smo, vi ste novinar i karijerni diplomat. Vi ste više puta bili u regionu, ali ste takođe, što je zanimljivo možda verovatno za našu javnost, baš kad je počinjala gužva i kad je počinjalo bombardovanje 99. zapravo bili u diplomatskom predstavništvu u Nemačkoj. Pošto je Nemačka jedna od tih zemalja koje su nas napale, šta vi kažete, kako ste vi tu stvar videli iz te perspektive s obzirom da znate i ovu zemlju i ove ljude i kako je to izgledalo... Kad se sve to počelo, mi smo tek morali da krenemo u Nemačku. Iste godine. Međutim, kako to je počelo, bombardovanja su počela kad... U martu. Ja sam bio u Havani. Mi smo otišli u Nemačku negde preko leta. Tako to znači da prvo, sve to sam ja doživio u Havani. A mogu da vam kažem da meni je bio veliki bol da vidim kako ubijaju ljude, nevine ljude, da uništavaju privredu, da koriste priliku da probaju bombe, da probaju oružja, da testiraju, i sa ljudima koji su tako dobri, kao što sam ja ovde upoznao, da uopšte nisam mogao da shvatam kako su oni to uradili. To je bio genocid. Fidel je to rekao, da je to bio genocid i ja se slažem, jer nije trebalo. Nije trebalo, ali dobro. On još uvijek veruje da je trebalo. Da. Mislim, i dan danas su izjave u tom pravcu. Nije trebalo. Ja sam bio u Aleksincu ove godine, kad je bila, koliko godina, ne sećam se. Pa od 99. Da. I baš mi je utisak je bio težak. Moram da vam kažem da sam bila tamo kad su bombardovali. Išla sam tog dana kad su bombardovali, tako da znam da mogu da zamislim. O čemu ste radili? Da, da. Meni je bilo žao, mogu da vam kažem, jer sam imao prijatelje ovde i nije fair. Što se desilo s Ujedinjenim nacijama umeđu vremena? Tolike godine su se i vaši lideri i naši lideri borili da to bude svetska organizacija, da to bude pravda i pravo i sve. Sjetimo se samo svih tih govora i tako dalje, pokret nesvrstanih. Što se desilo uopšte sa tom multilateralom koja je možda mogla da utiče na svetska zbivanja? Da, znate šta, velike sile su se nametnuli i onda, eto, mi smo bili uz Srbije, u svakom slučaju. I mi smo osudili agresiju, i to javno, i to otvoreno. Čak i Fidel je bio vrlo aktivan u tome. Jer znao o čemu se radi, jer mi smo imali istog neprijatelja. Ali eto. Ali imali su drugačiji sistem.
kod vas su pokušavali da ubiju predsjednika toliki godine, sjetimo se samo koliko je pokušao atentata na Fidela Castra bilo. Više, a kod nas su tvrdili da hoće da srede predsjednika, u stvari su nas sređivali. Fidel je imao više od 600 pokušaja atentata. I ali nisu uspeli. Naravno. nisu uspeli, baš mi je drago. I on je umro kada je imao 90 godina. Mm-hmm. Trebalo je da bude kada je imao 180 ili da. 300 i nešto. Ali drugi simbol kubanske revolucije, nažalost, poginuo mlad, iako nije Kubanac, nego Argentinac, to svi znamo. Ove Che Guevara koji je kao rok zvezda poznat u svetu, s obzirom na te godine revolucije da. I čitav taj da. Jeste, ali ta interpretacija nije baš jer on, dobro, on možda ima neki izgled koji je dobro za to, ali on je bio više od toga, on je bio komunista. Mm-hmm. I to od prvih dana, kao Fidel. Mm-hmm. I ali dobro, to, mislim, ta slika je bila dobra za kao imidž za mlade i za levo orijentisane. Da, ipak da bilo uredno. Pa da, bukvalno kao rok zvezda. Mm. Jer je bio onako faca, što mi danas kažemo. Da, faca. Da, duga kosa, dobro. Mm-hmm. I te majice koje se imaju, naravno, sa tom petokrakom i tako dalje. Koliko pamte, koliko vole Čea danas? Za Fidela znamo, Fidel je nedavno otišao. Kako danas Kubanci vide to? Pa, El Che je prisutan. Mm-hmm. I stalno ga pominjemo kao prototip čovjeka. Uh-huh. On je bio toliko zainteresiran za privatne stvari kao za za ideale revolucije. Ne, i za dobrotu svih. Uh-huh. Razumete? I onda on je pustio sve, on je pustio familiju, on je pustio Argentinu i mislim da ide tamo u Latinsku Ameriku da se bori, da učestvuje u oslobođenju. Ali šteta na kraju je poginuo. Da, tako kako je bilo. Ruki Che Guevare kao simbol. Da, da. Da. A recite mi, on je još 59. kad je Kubanska revolucija, zapravo ta godina je počela Kubanskom revolucijom. I već te 59. Če je bio ovde kod Tita u Beogradu. To je bio njihov prvi susret. I na Brionima. Kako? I na Brionima. Brionima, po toj interpretaciji. Da. Nekako činilo se da su bliže njih dvojica nego kasnije Tito i Fidel. Ili ima to veze sa Kinom, Rusijom? Ne. To su sve priče. Ili jesu? To su priče. Znači, recimo, Fidel je uvek hteo da... pogotovo su bile priče sa vreme samita, nešto stranih. Uh-huh. I štampa, odnosno propaganda je pripremila teren kao da su oni neprijatelji, kao da svaki hoće svoje i tako dalje. A meni, ja sam dosta čitao o tome, čak i ja sam bio ovde za vreme samita i mogu da vam kažem da je Fidel obožavao ličnost Tita. On je uvek po različitim, pogotovo kad je bio samit u Havani. Mm-hmm. On je podržavao njegovu ličnost. Fidel je znao o čemu se radi. I oni su se vrlo dobro slagali. Ima dosta fotografija. Mm-hmm. Fidel, Tito je pušio tompuse. I oni su razmenili dosta. Međutim, to nije odgovaralo. Jer pokret... problem je u tome što... hteli su podeliti pokret. Uh-huh. A podeliti Fidela i Tita, to je bila najgore moguće. Da, i onda zato su napali njih, ali ja mogu reći da nije bilo ništa od toga i da recimo ja sam bio tu kad je došao Raul na summit i bilo je odlično sve, ja sam bio sa njim stalno i ja se ne sjećam da sam čuo od njega ajde da napadamo ovo kao da su imperialisti ili što ja znam, ne, ništa od toga. Aha. Nego naprotiv, ali propaganda radi svoje. Da, ne, meni je bilo zanimljivo što sam čitala analize nekih američkih autora između ostalog, ali i raznih ovde domaćih, srpskih i tako dalje. Baš sam se onako zainteresovala, mislim i ranije sam čitala, pa mi je baš bilo zabavno sad da se bavim još malo time.
Dakle, postoje neki koji tvrde da su oni zapravo fingirali, da su oni glumili sukob, da bi Kuba mogla u trenucima kad se Jugoslavija odvojila od Rusije, istorijskim ne, sve to znate, da bi Kuba postala dobra sa Rusima, a mi sa Amerikancima. To, ja, i ko može da bude dobro sa Rusima? Naravno je da smo mi imali vrlo dobre odnose sa Sovjetima, jel? Mm-hmm. To je jasno. I, vjerovatno, Tito je hteo da ima svoj put. Mm-hmm. Ali to ne mora da znači da su se oni suprostavili jedan drugome, nego eto, svaki je imao svoju politiku, ali nije bilo nekih problema. Smo iskustva, mm-hmm, mogu reći da se ja ne sećam da za to vreme je bilo nikakvih velikih sukova, mm-hmm, ali je bilo dosta kampanje i dosta propagande. Mm-hmm. Kažu čak da Fidel, moram sad da završim tu teoriju zavere koju negiram ovde, ali moram da završim tu priču, kažu da čak Fidel nije došao na sahranu Titu, a da bi to bio finalni akt njihove predstave pred velikim silama. Ne. Ja ne znam zašto Fidel nije došao, ja nisam bio u tom krugu. Ja sam završio srpski za to vreme. Mm-hmm. To je bilo u maju mesecu, a ja sam došao u Beograd prvi put u julu. Mm-hmm. Tako, taman nisam bio baš upućen u svemu tome. Ali, ne, nije bilo posebnih razloga. Mm-hmm. Ne verujem. Došao je naš čovjek koji je bio zadužen za spoljnu politiku u ono doba, član politbiroa, nije došao ni ministar inostranih poslova. Nego, ma ne, to... Da, bilo je zastupno. To nikad ja nisam čuo i čuo sam dosta, ne. Oh, pa znate vi koliko sam ja to čitala, moram da vas pitam. Pa da, normalno. Svi su čitali o tome. Nema problema, samo vi pitajte, ne je to problem. Ono, to je ovaj baš zanimljiva kuloarska priča, znate kako mi to onako... To ne mora da znači da je istina. Ali ne mora da znači da nije. Pa dobro, ali ko to može dokazati? To je tačno. Jedni kažu ovo, drugi ono, gotovo je. Nemamo ni arhive da proverimo. Idemo sad kratko na reklame, pa se vraćamo u studio. Bez ustručavanja. Vraćamo se i bez ustručavanja, razgovaramo sa ambasadorom Kube u Beogradu. Pričali smo o odnosima Fidela i Tita, složili smo se da su bili idealni, u najmanju ruku odlični. Normalni, mislim. Normalni. Nije bilo veliki... Mm-hmm. U svakom slučaju, diplomatski odnosi naše dve zemlje traju skoro 80 godina, 75 godina. I za to vreme vi redovno ističete nama podršku za teritorijalni integritet i suverenitet, kad je reč o Kosovu, pošto je to goruće pitanje, kao što znate već godinama i decenijama. Mi podržavamo vas, imamo dobre odnose u tom smislu, ali ekonomski cifre baš ne govore o nekoj velikoj saradnji. Šta se dešava sa ekonomijom? Da li možda... Vi imate pravo. Vi ste pravo. Ja također imam tu brigu. Uh-huh. Ja bih hteo da ekonomski odnosi, razmjena da se povećava. Uh-huh. Mada to nije lako, mi smo daleko, nismo bogati ni Srbi, uh-huh, ni Kubanci. Trebalo bi nešto da radimo, uzgred budi rečeno, u sljedećem ponedeljka će biti, mm-hmm, prezentacija kubanske privrede, mm-hmm, u Privrednoj komori u Beogradu, mm-hmm, u 10 sati. Mm-hmm. Svi zainteresovani mogu da idu i da čuju našu drugaricu koja će pričati o tome, ona radi u ambasadi u Italiji, mm-hmm, i daće sve, i daće sve podatke. To je pokušaj da nešto da radimo. Mm-hmm. Ja se slažem, to je vrlo nisko, to ne odgovara našim političkim odnosima. Tako je, potpuno isto. To ne bi trebalo tako da bude. Šta kažu podaci? Podaci kažu da je naša robna razmjena u 2016. To je poslednji podatak koji je zvaničan, bila 600.000 dolara. Od toga mi smo naravno u suficitu, mi smo naravno u deficitu, 400.000. Mi uvozimo cigarete, cigarilose i alkohol od Kubanaca, a oni od nas prerađeni duvan. I to je to.
Da, to mislim, to čini čitavu to, to je to je ludo, to nije to čudno, to ne može biti. Mm-hmm. Moramo nešto da uradimo, vidjet ćemo. A gdje vi vidite mogućnosti saradnje, u kojim oblastima? Recimo ja mislim da mi smo mogli nešto da radimo u medicini, mm-hmm. da zajedno proizvodimo lekove. Međutim, to je dugačak put jer moraju da budu naši medikamenti moraju da budu priznati ovdje sa strane organa, ne znam, uh-huh. koji postoje svuda po svetu, uh-huh. to je normalno i to dugo traje i onda recimo možemo također, mada to ne utiče na to da dođu više turista na Kubu, ali o tom potom, ja, o turizmu. Mi svi hoćemo da dođemo na Kubu, pa da vam kažem. Pa da. Nego skupe karta dok se da. To organizuje, inače bi moglo. I uprkos tome, prošle godine je otišlo tamo 6.000 Srba. A, dobro. To je čudno, jel da? Da, ovo podatak. Na ovih 600.000 imamo sve neke šestice. Da, što se tiče razmene, uh-huh. da, ja se slažem, moramo nešto da radimo, zato uh-huh. ćemo se naći idućeg ponedjeljka uh-huh. da vidimo šta možemo da radimo. Ja, uh-huh. I ja sam se imao više sastanaka ovdje po ministarstvima. Vidjet ćemo, nešto će mora biti, ali ja se strašim da ne može da bude to razmjena tako niska. To, uh-huh. to ne odgovara našim odnosima. Uh-huh. A predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nedavno je bio kod vas. Je li nešto, u decembru. Da li je, da, dakle malo više od pola godine, jel? A da li je nešto učinjeno kad je on bio, da li su možda, ne znam, potpisani neki ugovori, ono, pisma namere o saradnji u nekim oblastima, je li tu nešto, je li neki proboj napravljen ili je bilo samo onako počelo, se počelo je nešto da bude, pre neki dan sam bio ja u ministarstvu zdravlja, treba da dođe jedna naša delegacija, biće nešto, i Đorđević je bio recimo ministar, Rada je bio u julu uh-huh. na Kubi, bili smo tamo zajedno, također u tom domenu nešto ćemo da uradimo. Uh-huh. U kulturi, to je što se mene tiče da je najlakše. Recimo, preko saradnje u kulturi, uh-huh. bio je ovdje u Beogradu jedan naš pisac, uh-huh. čuveni. On je učestvovao u Kontrapunktu. Uh-huh. Kontrapunktu, to je neki skup koji su organizirali Ministarstvo kulture i uh-huh. Kusturica i tako dalje. Dobre. I to je bilo dobro. Ja se nadam da će doći recimo baletski igrači. Posle boravka predsjednika Vučića na Kubi, to je, mislim, dalo da ide napred sve. Uh-huh. Kako je utisak ostavio? Ajde prvo na vas diplomate, kakav je utisak ostavio? Mislim, na vaše diplomatsko društvo na Kubi, Aleksandar Vučić. Pričali smo kakav je utisak Tito ostavljao tada, sad me zanima kako vide Vučić. Utisak? Da. Zbog boraka na Kubi? Da. Najbolje. Jel tako? To je bilo vrlo dobro. Ja mislim da je posjeta bila vrlo uspešna. Uh-huh. On je mogao da se nađe sa Raulom, uh-huh. pričali su dosta, uh-huh. to je bilo vrlo interesantno. On je bio sa našim ministrima, uh-huh. bila su četiri ministra tamo, uh-huh. svi su imali svoj prostor, svoje svoje resore i svoje razgovore. Tako da. Je. I posle toga je bilo sve što sam rekao sad. Uh-huh. Samo što je dugačak put. Ja bih htio da sve to bude sutra. Uh-huh. Ali ne može biti sutra. A jesu i kod vas dugačke vremena. Procedure? Molim? Jesu i kod vas dugačke procedure za takve stvari? Jesu. Jel to ostavština našeg socijalizma, komunizma? Pa znate šta? Ja sam bio ranije u Njemačkoj i u Španiji. Uh-huh. I ne ide sve tamo tako brzo kao što bi trebalo. Posebno u Španiji, je li tako? I onda kad... Mislim, nekako u Njemačkoj ide. Pa znaš da, oni su vrlo organizirani. O, da. Pogotovo Nemci. Da, zato ti kažeš. I uspeli su. Uh-huh. To društvo je organizirano dobro kako treba. Ali ipak treba čekati neka sve ide redom. Zato imaju to što imaju. Uh-huh. To je to. I onda mi hoćemo da idemo, da skočimo sve te prepreke. Nije moguće, moramo.
Moramo polako. Da, isto je vjerovatno... Korak po korak, iz minutu u minut, tako, pa, da, tako ide. A samo ne treba gubiti minut, to je to. Nikako. I, ali mislim da smo, da, mi smo slični u tom pogledu, da, mislim da je. Ali dobro, to sve mora da se pređe i na kraju ispadne. Da. A recite mi meni, kako, a pošto glavna priča zapravo američko, južne i severne Amerike, priča između Kube i Sjedinjenih Država, ceo 20. vek. I onda se u 21. veku desi da Barack Obama postane predsjednik Sjedinjenih Država i da se najavi istorijska posjeta Kubi i da on ode na Kubu i da se tamo svašta dogovori i posle njega dođe Trump i sad, da li, šta se desilo sa svim tim ugovorima? Je li bila istorijska ta posjeta ili je bilo šta? Ne, išli smo natrag. Znači, da, jer Trump nije, on se ne slaže sa sve što je radio Obama, da, i nije bio Obama, bilo su demokrati, bilo je... Cijela administracija. Da, neki drugi način da se gledaju na stvari. Uh-huh. Međutim, Trump je nešto drugo uradio, to je teško, šteta jer sve je išlo vrlo dobro. Uh-huh. I mada je blokada još uvek bila nedodirnuta. Da, ali sankcije i tako dalje, ali vide i primetilo se da je bio je neki drugi duh saradnje i tako dalje, ali sa Trumpom to je gotovo, to ne ide i onda što da radimo, mi radimo i dalje za naš socijalizam, za naše društvo, ako on neće, pa dobro, neće, što da radimo. A reci ti, poslednji incident diplomatski koji se desio se pre nepunih mjesec dana, a američka ambasada, masovno su se porazboljevali u američkoj ambasadi i onda su rekli da ih je neko napao mikrotalasima. Pa je onda nastala sad tu čitava konstrukcija oko toga kako su Kubanci koji su tako dobri u medicini i prave vakcine protiv raka i tako su dobro obrazovani, imaju 100% pismenih, treba ovo sve što sam ja ispričala, hvalila vas. Tako su Amerikanci rekli, oni su sad smislili neko oružje tu i mikrotalasima nas ubijaju. Onda su rekli posle toga da isto se desilo i u Kini i da su to organizirali Rusi. To poslednje je bilo da su, oni ne znaju šta još tu da dodaju, ali svi znaju da je to laž, da to nije istina. Pa to zvuči smešno, mislim. Pa otkud tu mikrotalas i da, pa šta je to? Ja sam pomislila na ono antigravitacijono Teslino, znate što je bilo zamišljeno oružje? Da, svi je... Svi pričali ako bismo mi imali to. Znate šta, neću se zadržavati u tome jer je to toliko očigledno da je to laž. Ne, to je smešno zapravo. To je smešno i onda... Šta reći? A moram da vas pitati kako da odoli predsjednika. Pa da, to je to. Ja mislim da, oni su izmislili svega. Međutim, to nije istina i onda, eto, i meni, ja imam utisak da svi znaju na svetu da je to istina, da to nije istina i onda, što da radimo, idemo dalje. Najvažnije jeste da mi dajemo korake koje smo pripremili ranije i da idemo napred i bilo bi bolje sa njima, ali kad neće, što da radimo. A kako vidite, mnogi su se politički sistemi promenili u Evropi, na kojoj ste vi bili usmereni zahvaljujući jeziku koji ste učili samo. Socijalizam i tako dalje, da. Tako, gvozdena zavesa je pala, sve se promijenilo. Je li vam fali socijalizam u Evropi? Je li se Evropa poboljšala ili se pokvarila ili šta se desilo s njom u međuvremenu? Jeste razmišljali o tome? Svet se promijenio. Svet se promijenio, nije svet od pred 30-40 godina, kad sam ja bio mlad, recimo. Sve se promenilo. Mm-hmm. Promenilo se i ovdje. Ali to ne mora da znači da se svađamo. Možemo da vidimo da budemo najbolji prijatelji. Ne samo Srbija, to je jasno, o tome ne treba pričati. Ali sa drugim zemljama možemo, imamo, de facto, imamo dobre odnose. Pa ne, to su unutrašnji procesi koji su se desili. Mm-hmm. Koji su se desili i onda, eto, moramo da se prilagođavamo na nova vremena i u tome nema nikakvih problema, jer, evo, sarađujemo i dalje. I ne samo sa onim socijalističkim zemljama, bivši, nego i sa zapadnom Evropom idemo vrlo dobro. Imamo najbolje odnose sa Francuskom, Italijom,
Španijom, tako da, ove, Nemačkom. To su ove zemlje koje sarađuju sa Rusijom, sa druge strane, pa se Amerikanci onda, bune, pa se pitaju što sankcije. U tome ja ne vidim problema, ja pravo da vam kažem. U sankcijama Rusije? Ne, nego u odnosima sa ovim zemljama. Ja ne vidim velike probleme, sarađujemo, trgujemo. Tako da, samo što smo morali da se prilagođavamo na nova vremena. Promjena je bila velika. Da. Velika. Ali dobro, nema, to nije razlog da ne sarađujemo. Analitičari predviđaju da će nastupiti era multipolarnosti, faktički. Do sada je blizu toga. Do sada je samo, kako unipolarno se kaže, unipolarno, kad je bilo. Da, ja ne vidim da će biti uskoro. Dobro, to je moje mišljenje. Pa dobro, jača ta Kina, ima toliko, i vi ste članovi nekih regionalnih organizacija koje su prilično jake. Za buduće vreme Kina treba poštovati, već sad u ovom trenutku, Kina je nešto što mora. Neizmerljiva. ja se divim koliko dobro idu. Da. Vrlo dobro. Svaka im čast. Da, i podaci kad odete ovako. I podaci o njihovom razvoju, znači statistika koja nekad vara, nekad neko njih ne vara. Ne, to se vidi. Da, očigledno. Pre neki dan sam ja čitao u novinama da će ulagati na milijarde i ne znam koliko još evra u Boru. To je divno. To je, i ovdje u Zrenjaninu. I to sam... I jeste li došli mostom, isto kineskim? Ti rekli su mi da. Lepi most, vrlo dobro urađen. To je dobro. Jest. Vrlo dobro. Eto, onda to čovjek mora da se divi sa time. Kako su oni napredovali. Što biste rekli Srbima ako želite da pozovete na Kubu danas? Kako je Kuba danas? Šta ih privlači? Kuba je božanstvena. To je jasno. Znate šta? Recimo, za turista, plaže, sunce, muzika, zabava, bezbednost, vrlo važno, bezbednost, dobri ljudi, dobar narod, šta još, lepo, dobra hrana, dobro, sve je lepo. I to je za početak. A pored toga imate i obrazovnog naroda. Narod koji vole strance, a pogotovo Srbe, obrazovani, kod nas svaki može da, o tome smo već pričali, može da uči, da studira, i onda to utiče dobro. Naravno, na koji treba još da se menjaju stvari, da se poboljšavaju usluge i tako dalje. I da se ulaže, da ulaže se i dalje u turizmu najviše. Ali ja mislim da za Srbina možda mora da bude dobro iskustvo. I za stranca uopšte. Jer na Kubi nađete neko mesto koje nema nigde na svetu. Džinovsku kornjaču. Naravno, problem je u tome da treba da se plaća i to je skupo. Da. U tome ja ne mogu da utičem, ali... Je li skupo danas? Je li skuplje nego što je bilo? Pa to sam, ne, za Srbe. Aha, za Srbe. Za Srbe je skupo. Jer koliko je daleko, onda nema direktnih letova. Zapravo je skup sam avion, pošto je smeštaj u hotelima, normalne su cene. Jeste, ali avion je ko to može. Da. Najmanje po osobi, vjerovatno... 1000 evra, to je... I to doba godine, kad zapravo može da se ide na vaše plaže i sve nas to malo remeti. Ali sve jedno, ali idemo. Evropljani idu najviše kad je naša zima. Od 20 stepeni, kad je oštra zima, može da bude možda 15. Samo što se osjeća hladno zbog blažno... Zbog toga što je blažno. Ali... Možda će biti vruće preko leta, jer za nas i jeste. Ali od, recimo, od oktobra do marta, aprila, to je divota. Ja stalno ponavljam, idete na Kubu, nemojte u druga mesta, neću spomenuti koja. Ali ne idete u neka druga mesta, nego idete na Kubu. Neće se te... Kako da se taj deo sveti, idete su na ostrovo, ili tako? Da smo mi bili
na plaži Cayo Santa Maria, nedelju dana, Boga mi, lepo, i lepo smo se odmorili. Dobro je bilo. Uživanje. Dobro je bilo. A zanima me, da li se promenio taj, kada vidite ovako sad ljude na ulici, kada vidite mlade koji sede, ne znam, negde i... Tamo ili ovdje? Se tamo, tamo, u, na Kubi. Pošto ja, eto, nisam bila, tako sam želela da zakačim Fidela Castra, ali nisam uspela, tako je nekako ispalo. U svakom slučaju, mi uvijek zamišljamo taj, ono što mi zovemo hipsterski fazom, taj retro look, oni se, old-timeri, automobili, čitava ta slika sa onim zgradama u bojama i tako dalje. A mladi, čiji pristup internetu diskutabilan u odnosu na nas ovde koji imamo svuda internet i svi su stalo na telefonima, ili se tu menja stvar? Jel ima više mladih sa mobilnim telefonima? Jel vole tako? Jesu se primili na to? Kao pa da, i ne samo to, nego sa internetom i onda... To je kao droga koja se pojavljuje i onda ne možeš da se odregneš, šta, to je kao svuda po svetu. Ali ljudi uopšte više ne razgovaraju, to je strašno. I parovi, mladići, svi. Ne pričaju, samo gleda, svaki gleda svoj telefon. Bukvalno, potpuna tišina. Potpuna tišina u kafićima. To je neverovatno. To je zaista neverovatno. Eto, mi smo malo stariji generacije, možemo se čudimo, mislim, možemo i mi to da radimo, čemu to? Da. Ali dobro, to je život sad, šta da radimo? A šta kažete Kubancima kad preporučujete Srbiju? Kad pričate tamo sa nekim vašim drugarom na Kubi i kažete, mogu bi ti da iš u Srbiju, tamo je, šta? Ja uvek kažem, koliko nas vole. Ja to što ću sad reći, ja to ponavljam stalno. Bili smo čak i na pijaci. I kad smo rekli Kuba, mi smo Kubanci, čovjek nije znao šta da radi, da je Kuba, što je lepa Kuba, hoću da idem na Kubu. Jer nas vole ovdje, ja osjećam da nas ovdje vrlo vole nas. I verovatno zbog naša zajednička istorija, verovatno, ili ne znam, ali stvarno nas vole. I vole našu muziku. Kako plešu, neverovatno. Plešu kao Kubanci, potpuno, treba vidjeti samo u Google-u, ne znam, salsa, Kuba, šta ja znam, Srbija. Pa znam, evo si to... Ima i škola plesa. To je zaraza čitava, vi ne shvatate. To je neverovatno. Po ovim manjim gradovima, ja sam baš sam letela, bila sam... I ne samo u Beogradu, da. To vam kažem, Vrnjačka Banja otvaraju školu ples salsa. Ja kažu, što negdje te kolo? Tako je, i oni nisu, a oni nisu Kubanci, oni su Srbi. Pa da, Srbi. Ne vrlo da kako... Nema nije Kubanac, je učitelj nije Kubanac. Oni vode, ne znam, možda i škupaziti. Kako uspevaju, to uopšte mi je jasno. Ne znam, to salsa, ali super izgleda, ne znam, ono... Da, da, da. Nisam je učila, ne znam. Pa da, pa da. Ne znam tačno kore. Samo što nisam vidio još uvek grupe koje sviraju muziku. Nisam to primetio još uvek. I nisam vidio također restorani sa kubanskom kuhinjom. Nijedan, čudno što toga nema. Da, ne znam, nijedan se jedan. Ne znam, kad ima toliko zainteresirani za Kubu, kad plešu tako dobro, kako je moguće da nema... A kad smo kod toga, ja zapravo uopšte ne znam što vi jedete. Ja, na primjer, kad mi postavite... Pa mi jedemo srni pasulj, beli pirinač i pečenje, recimo. I što je vaš specijalitet? Što vi najviše volite da jedete? To, za Novu godinu. Ili kongri, to je... Mi pričamo... A ne, ali divno je. Ne znamo, stvarno ne znamo. Pa da, kongri je srni pasulj sa pirinčem, ali sve postane ovako tamno i onda pečenje plus salata ili avokado, avokado se kaže. Avokado. Ili paradajz ili šta ja znam. Ili, pa ima dosta. A sa kukuruzom isto. Da, da. Tamales, to je, melje se kukuruz i onda pravi se tamales. Dakle, je kao kaša, je li kaša? Ja pitam, ja ženu, ona, vrlo dobro kuva, ima još. Ona zna to sve, tu ću ja posle da se raspitam. Da li je to taj fazon? Sviđa mi se. A recite mi, pošto ste vi već tolike godine bili, imamo dakle Havanu, svi hvale način života u Havani, pa ste bili u Berlinu, za kojeg takođe kažu da je to centar načinog života. Međutim, Beograd se probija jednoga na, ne znam, na CNN-u, kao balkanski Berlin, Beograd način života. Šta kažete vi?
Gde je najbolje da se ide uveče? Havana. Havana? Definitivno. Noćni si od Havana, to u svakom slučaju. Imamo mi kavareja, imamo gde da se pleše, imamo restorane gde se možeš da sedneš celu noć. Ne, Havana. Mada, u Berlinu je dobro. Jest. Samo u Berlinu je malo hladnije. Jeli? Nema taj šmek. A ovde, ne, ali pa i ovde je hladno također. Recimo, da. Teško je kad čovjek... Kad je Košava. Uh-huh. A kod nas nema niti Košave, niti zime, niti snega, niti hladnoće, niti... I čovjek niti se odmah, leda. Čovjek odmah želi da pleše. Da. Vratit ćemo se razgovoru posle reklame. Bez ustručavanja. Vratili smo se u studio i bez ustručavanja razgovaramo sa ambasadorom Kube u Beogradu, koji ne zna kako se prave vakcine, to su one čuvene vakcine, što samo Kubanci znaju da je napravio vakcinu za napredni rak pluća. To niko na svetu još nije uspeo osim njih. Čovjek je novinar i diplomata i naravno da nije u medicini i ne pravi, ali ili vi pušite tampuse? Evo ovako, što se tiče vakcine, na Kubi se ne proizvode samo vakcina za protiv raka pluća, jel? Nego postoje još neki medikamenti. Recimo, postoje jedan medikament za stopalo od dijabetičara. Dobro. To je nešto što nema na svetu. Uh-huh. To je vrlo važno, to može da se koristi na Kubi. A ima još. Ima Ever, to se zove Everprod. Uh-huh. Ali postoje još neki drugi medikamenti koji se mogu naći, to u internetu to može lepo da se nađe. To, uh-huh. I to su stvari koje su se pravili za vreme revolucije. Uh-huh. To nije ništa od 50-ih godina, no. To je nešto novo. Jer mi imamo veliki centar za istraživanja, uh-huh. Koji radi stalno na to. To je osnovao Fidel, lično, jer je hteo da mi budemo zemlja koja to proizvodi i izvozi. I uspelo je. A ima dosta ugovora sa nekoliko zemalja i nadam se da će jednog dana također sve ćemo to ovde srediti. Radimo na to. Uh-huh. A što se tiče tompusa... Svi kažu, u svakom slučaju, Fidel i Tito su se slagali oko dve stvari sigurno. To se slažu svi. Obojica su volili kubanske cigare i lepe žene da budu oko njih. S tim što Fidel je prestao da puši u neko vreme. Čak i organizacija za zdravlje mu je dala medalju zbog toga što je prestao da puši. Da, to je njemu su rekli, komandante, to nije dobro za zdravlje. Dobro, ako nije dobro za zdravlje, gotovo, do danas. I nije više, nikad više pušio. On nije nikad više pušio. Pa da, jedno dana također je smršao, jer je hteo da bude, mislim, za mršave ljude zdravlje ide bolje. Uh-huh. I on je bio vrlo disciplinovan. Uh-huh. I on je puno sebe zahtevao. Dobro. A zato je on... Puno i postigao, jel? Sve. Postigao je da se bori protiv Amerikanaca celo vreme i nisu ga pobedili. Nisu. Naprotiv. I onda, eto, on je velika ličnost koja je još uvek prisutna i koju nećemo zaboraviti. Ali što se tiče tompusa, to je jednostavno. Ja ne pušim. Dobro. To se može vidjeti kod nas vrlo lako. Ima nekoliko... fabrika za tompuse, to se ništa, to se gaji na polju, jel? I onda to su velike, velike lišće, uh-huh. koje se osuše i onda čeka se, stavlja se u nekoj kući velikoj, uh-huh. i onda se suše. Stalno, s vremenom, ne žurimo, nekoliko meseci. Kad to bude ovako sušeno, to se bira šta je za unutra, šta je za ispolja, šta je za sredinu. Uh-huh. I onda to radi čovjek, odnosno žena. Jer žene kod nas su isto kao što su muškarci.
onda to se lije, to se lije, to se lije, pa se seče i onda na kraju dođe tompus. Zato su tompusi su skupi jer... Ručno su rađeni, faktički. To je jedno. I drugo, jer lišće je samo iz tog kraja. Vi možete pušiti tompus iz drugih zemalja, neću reći koje, ali nije isto. Kažu, ja ne pušim. Da, da. Ali vi znate. Ali to sam vidio celi život. Dobro, tako i za vina i za pivo, kad se pravi, zavisi od vode i ne znam nije. Tako je. I onda rum. Rum je, mi imamo u principu imamo asortiman ruma. Ali da se pravi mojito, mora da bude beli rum. Beli rum sa, dobro, to ima neke mere, naravno. Sa limunom i voda. I malo šećera. I nana. Nana, tako. Sve se to meša. I Boga mi, dobro, samo što ne može da se ovako slobodno pravi, nego to treba da se tačno zna šta treba. Da, kakav je omer i u kojem trenutku. I u kom redu se to pravi. I sad vi meni zapravo kažete da vi imate najbolji, imao hito, osim što imate najbolje tompuse i najbolju zabavu. Da, ali znate šta, ako pušite tompus, ne bi trebalo da pijete mojito, nego treba da pijete crni rum. To znači, ne, stari rum, a njehom. Stari rum, jer kažu one koji puše da je divota pušiti tompus sa njehom. Aha, to je kao ove naše cigarete sa domaćom kafom. Verovatno, ne znam. U svakom slučaju to je najvažnije, mislim da se sve ismeša i to je, Boga mi kažu, vrlo ukusno. Bogati to kupuju. Jadni bogati ljudi u Americi to ne mogu da kupuju zbog blokade. Ali ostali bogataši koji žive na svetu kupuju i puše i uživaju u tom pusu naše. Tako da... A najbolji Amerikanci... To je zabranjeno. Pa jeste, ali rade zabranjene stvari, oni čekaju da dobiju iz Havane nešto. Pa jeste. Da, da. Kažu da je Kennedy volio i onda je kupio streček, ne znam kako i onda... I još nešto dobro kod nas je kafa. Kafa. Kafa serrano se zove. To sam čuo. To se prodaje. I to treba također. Znači, kafa, añejo i tompus. Sve je... I sve rešeno. I sve rešeno. Celu noć. Odlično. I naravno... To je najbolje posle ručka ili posle večeri. U gentleman klubovima. Da, da. U Beogradu ima jedan klub. Da. La Casa de la Habana, gde se ide i ljudi tamo... Da, čuo sam, mislim, ja nisam iz te priče, ali čuo sam baš neko je pominjao kako je zanimljivo mesto. Dobro. Šta vam nedostaje najviše? Šta vam nedostaje iz vaše zemlje, iz vaše otadžbine kad ste ovde ili kad ste negde drugde? Nedostaje me moje naselje, moja porodica, moja majka, moji drugovi, svakidašnji život. Idemo mi uvek, često idemo da plešemo, recimo. Mada smo ne tako mladi, ali idemo. Salsu. Moj? Salsu. Naravno. Otko zna, možda i mi. Pa naravno, naravno. Kad čujete da će doći neki kubanski orkestar, bi trebalo da idete. Ima neka grupa, kubanska grupa ovde u Beogradu, Salsa i Punto, vrlo dobro sviraju. Vrlo dobro sviraju. Ja sam čuo to da su ovde svirali. I oni su vrlo dobri. Ali kad dođu naši najbolji orkestri, to treba da se vidi. Da, i to je isto divot. Kad komentarišemo, kad se skupi društvo tipa nas novinara i diplomata, pošto znate da smo, ne znam kako je u Havani, ali kod nas isti fakultet, pa onda tako često komentarišemo neke stvari koje su se dešavale ili koje se dešavaju. Onda smo pričali kako je zapravo JFK i čitava ta frka oko kubanske raketne krize i ceo taj događaj
A to se zapravo sve dogodilo zato što je JFK bio ljut što ne može više da idu u Havanu, jer su tamo došli komunisti, a njima se baš sviđalo da idu tamo jer je bilo puno Amerikanaca. Ili tako bilo? Da, kažu, ako banalizujemo. Da, kažu da je bilo dosta Amerikanaca u Havani, pogotovo mafijaši. Tako je, imaju tu, i mafijaši su bili, filmovi, da. I oni su ih snimali. Jeste, jeste, oni su bili... bili su u stanju da rade što god žele u Havani, mm-hmm, bez kontrola, bez kraja. Da. A to nije bilo u redu, i onda razlike su bile prevelike, i onda Batista je ubijao ljude i tako. Dok je Fidel stigao, to sve je... Završilo se. Da. Ali moji roditelji su mi pričali da to su bila teška vremena. Ta koja su prethodila revoluciji. Mm. Pa dobro, i podaci o tome, o pismenosti, zdravlju, i bogatstvo stanovništva su potpuno drugačije. Da, ali meni je bilo čudno, najviše to meni je uticao je kako su ubili ljude. Ubili su mladići. To nema... Jer možda zemlja nije toliko razvijena, ali kad ubiju ljude, to nema šta. To ne dolazi u obzir. Kako da vam kažem, ako se osvrnemo na naših poslednjih samo 100 godina, ono, ja ne znam, to je neverovatno. Mislim, od Prvog svetskog rata pa na ovom posebno, mislim, i inače. A tako, zanimljivo, bilo sam u Americi nekom prilikom, pa sam razgovarala sa nekim Amerikancima. I to je bilo posle 11. septembra. I onda on je pitao kako Srbi reaguju na 11. september. Ja sam rekla da budem iskrena, pošto ne bih brzo lažem. Srbi su onako, nisu se baš puno uzbudili oko toga, čak su neki malo te ne srećni zbog toga, naravno niko nije srećan zato što je neki čovjek poginuo ili tako nešto. Mm. Ali sami ste izazivali, vi mislite da možete idete svuda sad i da vama niko ne dođe tu da vam napravi neki kuršlus u vašoj zemlji. Oni su bili tako besni zbog toga i čak mi je čovjek rekao, koji novinar isto, ja nisam očekivao uopšte takvu reakciju od njega, kaže, pa šta vi u Evropi možete, vi stalno ratujete, mi nikad ne ratujemo. Kao, vam je to normalno. A ja kažem, njemu znači normalno, ovim ljudima tamo što nemaju što da jedu u Africi, oni su tako rodili, pa kao, to je normalno. Samo što oni ratuju bilo... Oni ratuju, mislim, daleko, naravno, da. Da. To je obično. E, ili kubanska kriza bila pretnja njima, realno? Kad to ste učili u školi, to ste čitali onoliko, ili to bio onako malo više spin da se pokaže da... Čini se da su oni... pritisnuli u tom pravcu. Međutim, su videli, mislim, grad tamo bi njih odjekivalo na vratima. To, ja mislim da su oni primetili da smo mi bili, da smo mi odlučili da idemo do kraja, uh-huh, bez obzira na konsekvencije. I onda možda su oni zbog toga razmišljali i onda su odustali. Međutim, koliko sam čuo i čitao, bilo je to opasno, uh-huh, opasno po život. O, da, svih nas. Da, jer na Kubi su bili naklonjeni da to, da idemo do posljednje konsekvencije, onda bilo je opasno. Opasno, ali dobro. Na kraju krajeva oni su vidjeli šta će se desiti i onda su se dogovorili sa Sovjetima i, uh-huh, i završilo se ono, ali je bilo opasno. Pa dobro, to jeste bila najveća kriza, hladnoratovska, rekao bih. Pogotovo što se tiče opstanka čovečanstva. Naravno. To je to. Jer je bilo ono, da li će neko da pritisne dugme i ode sve. I onda bi sve eksplodiralo. Uh-huh. A danas ima više njih koji bi mogli da pritisnu neki dugmići, ovo to brine. Da. I to je tačno. Pa, pogotovo kod nekih ljudaka, da. Uh-huh. Ili uspio socijalizam na Kubi? Ja mislim da je uspio. Mislim da ne, nego je uspio. Kad vidimo sve te podatke u medicini, u standardu života, u obrazovanju, u svemu što je radila revolucija, naravno je socijalizam uspio. Ali, kao svaki model, treba da se radi i dalje. Naravno, da. Treba da se radi i dalje. Pa zato što je to živa stvar. Jeste, to je život. Naravno. Svuda. Ranije se reklo da su neke zemlje na severu Evrope su bile najrazvijene, idilične zemlje, a na kraju se vidjelo da nije baš tako, da i tamo ima problema. Svuda ima problema.
Samo imamo veliki problem, to su medije. Medije su bile, napadali su nas uvek. Uh-huh. Medije u zapadnoj Evropi pogotovo. Mogli bismo da napravimo zajedničku studiju o tome. Pa da. Pa da. Vidite, imate ono, pravo. Posle drugog svjetskog rata, mi ćemo početak, ono, kraj 20. i početak. Jer se istorija ponavlja. Zato i navodim da to ne bih inače komentarisao na taj način, ali definitivno. Istorija se ponavlja, to je to. Ali mi idemo dalje, u svakom slučaju. I nećemo odustati. Naravno, moramo da se prilagođavamo na nova vremena, ali mi nećemo odustati. Što mislite da sam najveći izazov za Kubu u ovom trenutku istorijskom? Najveći? Izazov koji je... Privreda. Privreda, to je najveći izazov. Kako da privreda ide dalje, kako da budemo što uspešniji i da budemo rentabilni. To je to i na tome se radi. Da je sve što smo radili do sada, to što smo dobili moramo da sačuvamo, ali pored toga treba razviti privredu. Bez toga neće biti ništa, pogotovo kad je takav svet kao što je sada, svaki mora da vodi računa o sopstvenim mogućnostima, a ne da čeka da neko dođe i da nam rešava sve probleme. Najveći problem je privreda, a u tome se radi, ja bih rekao, ozbiljno, bit će dobro. A kod nas, pa mi nismo ni čakali da nam neko dođe da reši probleme, ali dođeše i ne rešavaju. Mislim, ti neki sa strane, ne mislim i nove naše. Pa da. Pa da, ja, to je tačno takođe. Ali ne možemo odustati. Ne, naravno. Odustati ne dolazi u obzir. A koje vi države danas vidite kao socijalističke u svetu? Sad, ja ne bih. Ovo je tricky question. Pa da, ja ne bih to, mislim... Ili Kina? Ili možete Kina da se... Pa da, Kina, da, Kina. Ali ja ne bih u tome, jer ne volim da se mešam u unutrašnje... Ja sam to više mislila ovako politikološko. Ne, ali ja sam... Struke, ne, pa da se osvrne. Pa ne. Bolje da... Ja poštujem sve što druge rade. I sviđa mi se kako drugi pokušavaju da nađu svoj put. Aha. To je najbolje. Kao što mi pokušavamo stalno da nađemo i uspevamo. Ja mislim da to bude autentičan put, to je nešto prekopirano od nekog drugog. Jeste, jer ne je isto Kina i Kuba. Ili Kina i Srbija, ili Kuba i ne znam ko još. Ali svaki mora da zna svoje granice, dokle da stignu, šta da rade, kako da rade. U tome mora poštovati što svaki radi, jer ne možemo mi odgovarati kampanjama i olakšati rad neprijateljima. Naravno. Znati sami. Jer neprijatelj ne spava, tako smo mi govorili. Pa da, neprijatelj ne spava. Tako je išlo. Tako je. A koji je najveći izazov pred Srbijom? Je li imate neku poruku za nas, Srbijom? Ne bih, opet ne bih, jer to je unutrašnja stvar. Ja ne mogu da se mešam, to nije moj... Ne, nismo se mešati više. Ali samo ja, pošto ja volim ovu zemlju, ja želim da bude sve u redu, da se ovde sve što žele da rade, neka uspeva. Jer to mi je draga zemlja, ja ne volim da bude problema ovde, nego naprotiv, nego da i privreda ovde napreduje i da sve što se hoće raditi, neka se radi, da sve bude u miru i tako. A vaša porodica, je li njima lepo ovde? Je li vole da budu... Imam ja moju ženu koja ovde je lekar, ovde je magistrirala, kad smo bili prvi put ovde. Mi smo davno u braku, ona također priča srpski i također obožava Srbiju. A imamo dve devojke, svaka, dobro, ne devojke, jesu već odrasle, 30 i 25 godina. Dobro. Samo one ne pričaju srpski, ali...
Jesu tu sa vama? Ne. Svaka ima svoj put. I... Naravno, pošto si mi dobro, pa ja bih vam isto rekla, pa, hajte, molim vas. Pa vidimo se, kako si dobro, ajde, čao. Tako na Skype, da, ili imate, možete da komunicirate tako sa kumom? Sada, ili su otvorene te komunikacije? Da, komunikacije su teške. Pa... Teške su. Jer zbog blokade još, uvek moram da pominjem blokadu, naše telekomunikacije imaju probleme, moramo preko satelita, a ne preko kanala koji postoje u blizini, pa da, internet je kod nas problem i onda moramo puno da platimo. Ali dobro, komuniciramo, uvek. Mi smo u stalnom kontaktu. Neće da dolaze kod nas? Jedna je već bila. Jeste. Da, bila je i... Šta kaže, pošto ona mlađa, jel u njoj, kako se njoj sviđa? Mlađa je, njima se dopada. Međutim... Vama se nije dopalo da one budu ovde, ima previše splavova, priznaj. Ne, onda mi počnemo kao svaki roditelji da imamo mišljenje o tome šta treba da rade ili ne, i onda ne, pusti mene, ja ću... Da. To je novi život. To su mladići, to je, mladi ljudi su takvi. Naravno. Kao što smo mi bili. Tako je, kad smo bili mladi nekada. Pa da, tako će uvek biti. Naravno. Hvala vam puno na ovom gostovanju, nadam se da ćemo se vidjeti još. Pitat ću vas kako problem, se pravi još neke stvari, kad se mislim moram tomu da se raspitam što se jede kod vas. Da vidim kad dođem da se ne zaznem nešto. Dobro, nema problema. To bi bilo loše. Hvala vam puno i vidimo se, sve najbolje vašoj zemlji i hvala na podršci u ime svih nas koji vidimo kako nas podržavate sve ove godine. Hvala lepo. A vama, poštovani gledalci, laku noć i gledajte Bez ustručavanja sredom i subotom. Bez ustručavanja.